Ovo je humanitarni radio Kragujevac. Počinje emisija Upoznavanje. Čujemo se, vidimo se. Upoznajmo se. Upoznajemo naše sugrađane koji žive sa raznim oblicima invaliditeta. Ovo je humanitarni radio Kragujevac. Ovo je emisija Upoznavanje. Poštovani slušalci, dobar dan. Ovo je emisija upoznavanja humanitarnog radija koji program emituje iz Kragujevačkog studija. Danas ću vas upoznati sa jednim mladim čovekom koji se bavi sportom, koji se bavi golbalom, tandem biciklizmom, koji je Guinnessov rekorder u maratonu. Rukovodilac je Iskre, Centra za rehabilitaciju osoba sa invaliditetom i sada sve to ne bi tako bilo čudno da sve te rezultate nije postigao čovek koji ima problem sa vidom. To je moj dugogodišnji prijatelj Goran Nikolić. Gorane, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na ovako lepoj najavi. Hvala vam što ste apostrofirali to da smo dugogodišnji prijatelji, o tome ću kasnije. Prvi intervju sam uradila sa tobom, a to je bio i tvoj prijatelj. I pričat ću koliko je to bilo za mene smešno i jedno loše iskustvo. I hvala vam što ste tako dobar... Šteta što nisam sačuvala taj snimak. I hvala vam što ste tako dobar promoter sporta i na komplimentu da sam mlad. Ja za neki dan punim 50 godina. Pa to nije ništa. A promoter ništa. sporta ste zato što eto ta mladolikost možda i dolazi iz tih, zbog tih aktivnosti i eto to je možda najbolji poziv vašim slušalcima da se bave sportom. Gorane, kako je to počelo? Da li je problem sa vidom prvo bio prisutan pa je onda krenuo sport ili je sport bio od početka, a nekako je vid slabio uz put? Kako se desilo uopšte da budete sportisti? Moja mama je u mom detinjstvu kada napravim neki nestašluk često znala da kaže ma pustite njega, on se naopako i rodio. I majka me je rodila karličnim porođajem koji je bio težak i za nju i za mene. I dok nije obavljen prvi oftalmološki pregled, mislili su da je posljedica mog slabog vida upravo taj težak porođaj. Međutim, nije. Praktično se dogodilo da u fetusu još nije formirano tkivo u očnom dnu, tako da ukratko to je urođena očna mana koja me nije sputavala da budem ravnopravan sa drugima u igri, ali je bila prepreka da u momentu kada sam trebao da se uključim u trenažni proces sistemski kao moji drugovi, da se učlanim u neki klub, da treniram nešto što volim, nisam mogao dobiti lekarsko uverenje i nisam mogao na taj način, ali sam nalazio alternative i kada sam spoznao da postoji paraolimpijski program, onda sam se uključio u taj program. Dugo godina se baviš sportom, ja znam da si se bavio golbalom, da si praktično osnivač tog golbal kluba u Kragujevcu i znam za tandem biciklizam kad svake godine idete do Mostara na onim tandem biciklima, a ono što je zaista bilo spektakularno i izuzetno je maraton, 55 dana, 55 uzastopnih maratona. Kako je to uopšte bilo? Koliko je tu napora trebalo? Koliko je tu odricanja trebalo kakva je to forma bila potrebna da se to ostvari? Iskren da budem, to jeste, evo i sada kada pogledam retrospektivu svega toga, to jeste veliki poduhvat, ali sam nošen željom i entuzijazmom to uradio izuzetno lagano i verujte mi da mi tih 55 maratona je bilo lakše nego nekad istrčati jedan, jer sam imao preveliki motiv. I ako mi dozvolite, samo reći ću, pre nekoliko dana sam pogledao na YouTube-u jedan intervju Dušana Kovačevića koji je, bez namere da se poredim sa ovom veličinom od čoveka, rekao da je došao i osvajao Beograd. Tih godina kada smo se vi i ja upoznali,
ja sam došao u Kragujevac iz Aranđelovca i nikad nisam imao nameru da osvajam veliki grad, ali su mene osvojili ljudi, sugrađani, poput vas i vaših kolega, koji su ispoljili toliko empatije, toliko humanosti i kada je proizvod svega što smo nekako zajednički radili zablistala naša iskra, onda sam imao potrebu da jednim jedinstvenim poduhvatom javnosti, široj, najširoj javnosti i domaćoj i svetskoj ukažem na ono što Kragujevac ima kao biser i taj motiv koji me je nosio je presudio. Dakle, sve potiče iz glave. Moram vam reći da sam poneo sa sobom jednu mudrost kao adut, koja kaže kada ti je najteže i kada pomisliš da staneš, seti se zbog čega si pošao. Nikada mi nije bilo toliko teško da moram da se prisjetim toga, ali sam pošao u mislima sa svim dobrim ljudima koji su pomagali i ako dozvolite, rekao bih ono što vi sigurno nećete iz skromnosti reći, da mi je veoma drago. Ja sam s posebnom emocijom došao na ovo gostovanje, što ovaj radio okuplja tako dobre ljude kao što ste vi, kao što je vaš kolega Milan Šerifović, kao što je vaš kolega Pecelj, koji su oduvek bez puno pompe i priče radili ono iz entuzijazma što danas ljudi rade kroz projekte. Vi ste uvek imali taj osjećaj humanosti i vi ste ljudi zbog kojih je vredelo sve to raditi. Drago mi je, Gorane. Tu je i porodica, tu je i podrška. Koliko je to bitno u svemu? Mislim da je osnovni preduslov da bi se čovjek davao društvenoj zajednici, da prvo bude ostvaren porodično. Ja imam tu sreću da imam divnu porodicu, imam suprugu s kojom delim sličan problem i ona ima isto visoko oštećenje vida. Imamo sina koji srećom nema taj problem. Srećna smo porodica i imamo razumevanja, tako da svo vreme koje sam izdvajao za ovakve poduhvate, za ovakve projekte, za svo to vreme dugujem zahvalnost njima i naravno sugrađanima koji su me podržavali i osvojili umjesto da sam ja osvajao ovaj grad. Da li se sin bavi sportom? Da, rekreativno. On je apsolvent na Ekonomskom fakultetu u Kragujevcu. Težište je bilo na obrazovanju, tako da eto to je. On je sigurno ponosan na sve rezultate koje je postigao tata. Ja moram da vam kažem da kada u sebi negujem velikog dečaka i često ti moji avanturistički poduhvati nailaze u porodici na osudu u prvom momentu. Ali u pozitivnom smislu iz brige za moje zdravlje, jer znate, kada kažete ćete trčati 55 maratona, prvo se porodica zabrine. I oni su bili najveći protivnici. Uglavnom su svi bili rezervisani kako će to da se završi, da će to uopšte da bude uspešno i do kraja dovedeno. Oni su pre svega brinuli za moje zdravlje, a onda su mi bili kasnije naravno najveća podrška i sin mi je pomagao u svakom informatičkom smislu i bio je deo te logistike, tako da na kraju je to ispalo dobro. Ispalo je savršeno. Je li zvanično priznat taj Guinnessov rekord? Ja ću vam reći sada nešto što veoma retko govorim. Guinness je jedna prekomercijalna organizacija koja koristi svaku situaciju da zaradi novac. Oni sebi daju čak godinu dana vremena da uknjiže nešto. Tako je, da verifikuju neke poduhvate. Da smo imali više novca i da smo uplatili više, oni bi to uradili odmah, ali to više znači preko 10.000 funti, to je u evrima i mnogo više. Nije moj cilj bio i verujte mi, nije Guinness nešto što smatram afirmativnim i dobrim i korisnim, ali prosto kada kažete trčaću 55 maratona, kažete trčaću 300 maratona, prosječan čovjek bi rekao, pa dobro, dok on čovjek i ne zna šta će sa sobom, voli da trči i trči. Ali ako se vežete za neki rekord, ljudi vole pobednike. Onda je to magnet za javnost da obrati pažnju, a kada
zadobijete pažnju javnosti, vi onda možete da plasirate priču koju želite. Ja sam imao želju da promovišem Iskru, da promovišem Zadužbinara i sasvim iskreno, onako do kraja, jer vama dugujem ovde iskrenost, Zadužbinar je kompanija koja je u lošim korelacijama bila sa politikom, sa državom, dakle to je Delta Holding i nažalost ta informacija o Iskri nije bila dovoljno propraćena. Moja misija je bila, moj cilj je bio da taj jedan dobar gest zadužbinarstva promovišem na ovaj način, jer sam smatrao da mediji neće ostati gluvi na vapaj jednog čoveka koji trči 55 dana suludo, da ne zavredim pažnju, a onda naravno Zadužbinara sam publikovao i na svojoj kapiji, ciljno i na dresovima i uspeo sam u tome, tako da zbog toga mi je drago. A Guinness je, inače, evo o ovome retko govorim, a ovde želim da kažem, kao prekomercijalna organizacija dobio kritike od Komisije Ujedinjenih nacija zbog toga što je u ranijem periodu sebi dozvoljavao da promoviše svakakve poduhvate koje su išli do neukusa, koji su sezali do opasnosti po život. I ako dozvolite, ja spomenem neke. Može, da. Tipa, čovjek je pojeo 52 mačke i upisao se u Guinness. Mislim, krajnje neukusno. Ko želi da se upiše na taj način, nek pojede 53. Čovjek je bio budan 5 dana, pa ko želi 6, neka stane na crtu, a to je opasno po život i zdravlje. I onda su oni, pošto svaki pokušaj i nije uspešan, zarađivali na taj način veliki novac. Kada su dobili packe od Ujedinjenih nacija, onda je se tržište smanjilo i onda pribegavaju situacijama da, evo, ako želite što pre da vas verifikujemo, uplatite još novca. Meni zaista nije Guinnessov rekord bio primaran. Postoje zabeleške vaše kolege Miroslava Aksentijevića koji je pratio svaki moj korak sa 3 kamere i to se ne dovodi u pitanje, ali eto, nije mi stalo da li će to biti urađeno mjesec dana po poduhvatu ili godinu dana kasnije. Pa upisat će kad tad, mislim. Da, tako je. Dobro, ovdje ćemo malo da zastanemo, da napravimo jedan predah kratki, da saslušamo malo muzike, a onda ćemo nastaviti priču. Sjaj u travi, Lorku i Bodlera, živjela u svijetu pjesme, ranjiva i nježna. Maštala je ovdje mirno, sasvim izvan svijeta. Sva je bila moja, moja, moja. Spustio se ovaj život na ramena njena. Iako je duša njena pjesmom zanesena, vizija iz snova, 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 obična je žena.
i da tražiš sjajnu dani. Nastavljamo emisiju upoznavanja humanitarnog radija koji program emituje iz Kragujevačkog studija. Nastavljamo i razgovor sa Goranom Nikolićem. Gorane, da čujemo nešto o tandem biciklizmu. Meni je to nekako ostalo u sećanju i to mi je vrlo zanimljivo bilo da putujete do Mostara na tandem biciklima. Kada govorite o tandem biciklima, onda se sada prisjećam jedne slike koju imamo i kao fotografiju sačuvanu na Ekonomskom fakultetu sačinjenu u Kragujevcu, kada smo dobili prva 3 tandem bicikla. To su bila prva 3 tandem... Pa to je bila atrakcija onda, da, zaista. To oni su bili prvi na Balkanu koje smo mi dobili od ACDI Voke. Tada ste vi kao mlada novinarka bili tu i te fotografije imamo sačuvane, ali kada ste me malo prepitali, ja moram sad to da kažem da se ne zaboravi, prvo neko moje iskustvo, prvi intervju koji sam dao sam vama i to je bila jedna... To je jedan od prvih mojih intervjua koje sam radila. To je bila jedna anketa koju ste radili i toliko sam se zbunio kada ste postavili mikrofon ispred mene. Taj mikrofon mi je izgledao toliko velik, imao sam utisak da me sluša ceo svet i toliko sam bio smešan da sam se stideo toga. Ali sada kada... A to uopšte nije bilo tako loše, a evo sada. Ali evo sada govorimo posle, evo to je bila 85. godina, znači posle toliko godina i posle toliko intervjua i javnih nastupa sam ponovo ovde, zbog toga to u meni izaziva neke posebne emocije. Ali ako me pitate o tandem biciklizmu, eto tada u holu Ekonomskog fakulteta smo promovisali prve tandem bicikle i to je bila jedna veoma simpatična priča i projekat koji je obnovljen zahvaljujući tome, projekat koji je odobren zahvaljujući tome što je ideja bila da prvu turu vozimo od Kragujevca do Mostara u kojem je obnovljen stari most na Neretvi i da time obnovimo pobratinstvo 2 grada. Taj naš projekat ni po kom osnovu u ACDI Voki ne bi bio odobren. To je bila najvrelija stolica u kojoj sam sedeo i sećam se gospodina Džina Nila, koga sam molio da nam to odobre. On je rekao, to su isuviše mali projekti, oni su radili infrastrukturne projekte. Ja sam rekao, mi ćemo vas sjajno promovisati ako nam date 3 bicikla. Onda je on pitao kako ćete vi nas promovisati. Mislim, to je bilo ono kao lavi miš. Ja sam rekao, eto, mi ćemo voziti do Mostara, mi ćemo gradu Pobratimu čestitati, obnovit ćemo pobratinstvo. I onda je on rekao, pa dajte mu te bicikle da završimo s tim. Mi smo to uradili, oni su to izuzetno cenili, ali... To i jeste bila sjajna stvar za ono vreme. Da, ali je zaista ta priča otišla do neslućenih razmjera. Mostarci su nas bukvalno dodirivali kao vanzemaljce i onako simpatično govorili, evo, Kragujevac nas nije zaboravio. Onda su inicirali da to bude tradicija i evo mi već 14 puta smo vozili, 14 godina smo vozili maraton, dogodine će biti 15. put. Ambasada Bosne i Hercegovine je samo 3 godine nakon prvog maratona saopštila zvanično da je najveća razmjena ljudskih resursa upravo na relaciji Kragujevac-Mostar između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, zahvaljujući tandem biciklističkom maratonu, jer smo mi otvorili jedno polje sportske razmene, tako da 1000 mladih iz Mostara, mladih sportista dođe u Kragujevac godišnje, 1000 Kragujevčana u Mostar, po principu deca kod dece, što projekat saradnju čini održivom i to doprinosi zbližavanju porodica, upoznavanju različitih religija, kultura i ostalo. Tako da kasnije su tu mnogi ostvarili neka sportska postignuća, imali smo paraolimpijce i definitivno tandem biciklizam je jedna veoma uspešna i draga priča i eto, vi ste bili na izvoru te priče. I evo traje deceniju i po već. Tako je. Dobro, Gorane, sport je
način života kod vas. Da. A kako se to uopšte desilo? Polako, spontano? Šta je bila prva priča sportska? Prva sportska priča je detinjstvo. I ako bih trebao neku priču koju bih eventualno pisao o svom detinjstvu da napišem, svakako bih je naslovio recimo detinjstvo puno igre. Zaista sam se mnogo igrao kao dete, mnogo sam improvizovao. U ranom detinjstvu sam kao alternativu tome što ne vidim dovoljno imao svoju kreativnost. Ja sam iz tada pravio... I to sam ih htjela da pitam. Da li se tada druga čula malo nekako senzibilnije? Sasvim je sigurno, lekari to zovu stručnjaci prirodnom kompenzacijom. Da se nadomesti ono što je izgubljeno. Da, i to ove kompjuterske generacije mladih sigurno će najbolje razumeti. To kod mene nije. Ja isto nosim naočare, imam dioptriju 2, 3, kako slabi vremenom vid, ali meni druga čula ništa nisu bolja. Ali vi korigujete dioptrijom svoj vid. I znate, kompjuteraši će najbolje shvatiti, ako popunite hard disk, onda sve manje informacije možete da stavljate. Da, čulo vida, posredstvom čula vida percipiramo 95% informacije iz okruženja. Ako vam se tih 95% nemate ili imate samo 80%, onda ostala čula preuzimaju taj prostor. Meni se to ispoljilo na kreativnosti i na nekim drugim veštinama, tako da sam zaista u detinjstvu, pošto sam imao i rođake na selu i pravio igrališta mala, oko mene se okupljalo društvo, organizovao sam turnire. Lider ekipe. Da. I nikad nisam bio sam. Tako da sam tu kreativnost kasnije nekako pretočio kao sportski radnik na tom planu, ali nikada, to moram da kažem, ja nikada nisam imao takmičarske ambicije i nemam takmičarski čip u glavi. Za mene moja pobjeda znači nečiji poraz, a ja nekako više volim priče u kojima smo svi pobednici i priče koje stapaju nekako svu našu energiju. U sebi gajim velikog dečaka i mislim da je to moja zvezda vodilja. Da. I sada radim igrajući se ili se igram radeći, tako nekako. Je li to tako i u Iskri od kad... Jeste. Kako funkcioniše Iskra? Iskra je jedan divan objekat, namena je za rehabilitaciju osoba sa invaliditetom. Ja sam videla sve kako funkcioniše, teretana, smeštaj koji je apsolutno primeren svim vrstama invaliditeta. Da, Iskra funkcioniše kao jedna velika kuća. Kao javno dobro, kao kuća koja pripada svima nama. Vi ste bili gost Iskre više puta. U Iskri ništa nije pod ključem i prosto želimo da kao god dođe se osjeća kao kod svoje kuće. Ja sam kao neko kome je poverena iskrena upravljanje i čuvanje, se više osjećam kao domaćin te kuće sa ciljem da svima tu bude udobno, da budemo, što kaže, zimi topli dom, a leti debela hladovina sportistima, gostima i svima koji imaju ideju i potrebu da to zajedničko dobro koristi taj prostor. Zastaćemo i ovde još malo, saslušat ćemo još malo muzike, a onda ćemo nastaviti priču. Davno bilo to, u ljubav vjerovali nismo, i dođe dobro, dođe zlo, a ljubav nikad našli nismo, i kratko traje svaki dan, kad slušam što mi kažu bali, i za tren prođe onaj san u kom smo nebom ruku dali. Samo simpatija u nama uvijek živi, da znamo
davno bilo to. Skupa smo išli dio puta, ali sreću nađe malo tko. I čovjek opet dalje luta i kratko traje svaki dan. Kad slušam što mi kažu vali i za tren prođe onaj san o kom smo nekom ruku dali. Samo simpatija u nama uvijek živi. To znamo ti i ja i ovaj kamen sivi. Samo simpatija dugo se dugo pamti. Ne prođe nikad, ne plijeni nikad. Samo simpatija ne prođe nikad, ne plijeni nikad. Samo Nastavljamo emisiju upoznavanja humanitarnog radija koji program emituje iz Kragujevačkog studija. Gost u studiju danas Goran Nikolić, Guinnessov maratonac, autor tandem biciklizma, ideje o tandem biciklizmu, ali i osnivač prvog golbal kluba u nekadašnjoj Jugoslaviji. Pa da čujemo nešto o tome, Goran. Da, naša organizacija je nastala kao golbal klub, prvi golbal klub na prostoru bivše Jugoslavije tada 1998. godine, ali i prva organizacija koja je zvanično registrovana kao sportska organizacija osoba sa invaliditetom pri resornom ministarstvu. Do tada su sportske organizacije praktično funkcionisale kao sekcije u okviru tradicionalnih saveza gluvih, slepih ili ostalih. Mi smo nekako bili preteča uvođenja sporta u sistem kao osoba sa invaliditetom i 1998. godine smo registrovani kao golbal klub, a razvojem tandem biciklizma smo praktično imali drugu disciplinu, pa su se onda pojavile nove i onda smo došli u jednu kontradiktornu situaciju da govorimo o tandem biciklistima kao članovima golbal kluba, što je bilo zbunjujuće, tako da smo neke 2011. prerasli u paraolimpijski klub junior, dakle paraolimpijski zajednički imenitelj i pridevska odrednica onoga što radimo, a onda smo 2013. godine još jednom promenili pravni identitet i registrovani kao paraolimpijska akademija i klub, što smo još uvijek samo inicijalno, ali izgradnjom Iskre, stvaranjem infrastrukturnih uslova, da, i razvojem saradnje sa stručnim institucijama i ustanovama, mi ćemo zaista u dogledno vreme postati prava paraolimpijska akademija po ugledu na slične u naprednijem delu sveta. Koliko je uopšte za ljude važno bavljenje sportom? Bez obzira da li su osobe sa invaliditetom ili... Kada je trčanje u pitanju, koji je najjeftiniji i najpristupačniji vid rekreacije i sporta, postoji jedna mudrost koja kaže ovako: ako želiš da budeš zdrav, trči. Ako želiš da budeš mlad, trči. Ako želiš da budeš lep, trči. Ako želiš da budeš pametan, trči. Dakle, trčanje je više duhovna nego fizička disciplina. To važi za brzo hodanje. Da, definitivno, dobro ste zapazili. Brzo hodanje je najpreporučljivija fizička aktivnost i kada su pitali Franju Mihalića, našeg čuvenog maratonca, šta misli o trčanju, on je rekao, već je bio u poznim godinama i onda je mogao samo brzo da hoda. I onda je rekao da sam znao koliko je prijatna aktivnost brzo hodanje, nikad u životu ne bih trčao. Tako da, brzo hodanje. Pa da, ko ne može da trči, može brzo da hoda. Da, htio sam reći to, potroše se mnogi novci i mnogo energije o priči o inkluzivnim procesima, a zapravo čovjek je
integrisan i uključen onoliko koliko osmisli sebi u toku dana alternativa. Sport svakako jeste jedna od alternativa i zaista preporučujem svima da krenu u aktivnosti. Ne treba tu puno rekvizita, često ne treba ništa, dovoljno je dobra volja. Kragujevac je bogat što ima naše Šumarice koje nekako, nismo mi preveliki grad, mi smo grad po meri i one su svima nekako dovoljno blizu da možemo Da iskoristimo taj potencijal. I to što nam Šumarice pružaju. I čist vazduh, i prostor, i zelenilo, i Mi ima tu mnogo zapravo, toga. evo, sada od kako Iskra radi nešto većim kapacitetom smo u situaciji da vidimo koliko su ljudi ozareni, koliko se oduševe kada dođu u Iskru. Ja sam zapravo danas vodio grupu sportista u Šumarice i nekako smo mi možda i navikli na Šumarice, pa nam to nešto i nije Ali svi koji dođu sa strane, oni se oduševe. Onda kažu da ovo je Evropa, ovo je Slovenija ili tako nešto, Švajcarska. Zaista je to bogatstvo koje, evo, pozivam sugrađane da, sve sugrađane, ne samo ljude sa invaliditetom, i sređene su naše Šumarice, ima i pešačkih i biciklističkih staza, bezbedne su, saobraćaj je zatvoren, svakako su za preporuku. A mogu da dođu i u Iskru. Da, I u Iskri mogu da... tako je. To važi za ljude, nas slušaju u celom svetu, to važi za ljude koji... Iskra nije ni azil, ni dom za osobe sa invaliditetom, ona je samo prilagođena ljudima sa invaliditetom. Iskra je i sportski hostel i mesto za vežbanje za sve sugrađane i tako to i funkcioniše zapravo. Osobe sa invaliditetom su u Iskri onoliko koliko su proporcionalno zastupljene i u društvenoj zajednici. Jel dolaze ljudi sa strane u Iskru? Vrlo rado. Koliko često je? Imali ih stalno ili povremeno? Ja podnosim redovne izveštaje i gradu Kragujevcu i zadužbinaru, tako da imam precizne podatke. Oko 70 osoba sa invaliditetom svakodnevno koristi Teretanu. Tako je, teretanu. Smeštajne kapacitete koriste sportisti sa strane. Kao što sam rekao, 10% su korisnici osobe sa invaliditetom, 90% su ostali klubovi. Pošto je Kragujevac sticajem srećnih okolnosti ima i savremeni novi zatvoreni bazen, onda često vaterpolo ekipe dolaze kod nas na prenoćišta, na pripreme, tu su triatlonci, tu su atletičari, fudbaleri, bokseri, dakle, zaista nekako svi ponesu sjajne utiske iz Iskre i požele da dođu ponovno. A i po nešto donesu od svoje kulture. Da. Gorane, hvala na ovom gostovanju danas. Bilo mi je zaista zadovoljstvo. Slušali ste emisiju Upoznavanja humanitarnog radija, koji je program emitova iz Kragujevačkog studija. Dužna sam da kažem da emitovanje serijala emisije Upoznavanja sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja i grad Kragujevaca. Iskazi gostiju nužno ne izražavaju stavove Ministarstva kulture i informisanja. I to bi bilo sve za danas. Sa vama su danas bili ton majstor Aleksandar Ćujić, web dizajner Bojan Radošević, producent Slavica Lukić, novinar Milan Šerifović i voditelj Ljiljana Veljković. Do slušanja.